čekaj, sad sam uzbuđen, čovječ. Pa i to je isto jedan od razloga što ne mogu da se sastavim. Evo sad baš pričamo o svemu tome. Neću da kažem da je neočekivano, ali možda nisam očekivao da će tako brzo da se desi, da će sve to tako da se nekako, da se spusti lopta, da se to tako brzo desio. Sad kad se već desilo, meni izgleda, rekao sam, kao da se nikad nije ni prekidalo, kao da mi je to normalno, kao da Željko živi tu i do, evo, danas sam rekao Mariji, rekao, umoran sam i moram da spremam ručak, nemamo šta da jedemo, kao vidjet ćemo se sutra, znam da je sutra vikend i kao da je sve najnormalnije, kao da maltene kao da živimo zajedno, kao da smo, ne znam, još mi se nije to sleglo potpuno, danas sam tek, nalet emocije mi je bio, za razliku od juče, sad s Mićom pričam, juče mi je sve to onako bilo kao, bukvalno da sam došao iz, ne znam, vrtića ga doveo i sad me neko nešto pita kako je bilo u vrtiću, a danas mi je tek onako sleglo sve i kad je Ivana došla i nekako mi je taj nalet emocija bio. Ali sve u svemu... Ja sam juče uživao gledajući vas u vrtu kod mene. Eto, a ja nemam uopšte taj osjećaj, sad i Mića kaže, uopšte ne razmišljamo kako to sve izgleda i... I jako sam razmišljao o tome da je nemoguće da non stop bude nekih ružnih stvari u zadruzi, da samo to treba da se dešava i da... Kao da nemam još osjećaj da narod može da stane... Ja kod debila razmišljam da je narod kreten i da narod samo voli tuče, svađe, psovke i ostalo. U stvari znam da nije tako. Tako da mi je plus još više drago što... I tebi, naravno, da je bilo, da. I ovo je spontano bilo što smo došli u vrt. Ja kao, on bacao kamenčić i ja kao, ajde idemo u vrt. I tek posle shvatim čoveče, a pritom je Marija pričala, nećemo da se snimamo, ja tek posle razmišljam, ovo je idealno mesto, ono, ko parkić za njega. Tako da, ne znam, super je bilo. Super je bilo. Kažem ti, kao da se ništa nije dešavalo. A kad razmislim šta se sve desilo i... kako je to sve izgledalo. Najvažnije je da je krenulo sa te nulte pozicije. Ja sad kažem, mi čisto, ja ne vidim da sad tu treba nešto da... U stvari ne da ne mislim, nego s moje strane nema teorije da se bilo šta promeni u tom smislu. Sad sve i da... glupo zvuči, ali da i Marija ili Miljana nešto kontriraju, da nešto izloče tu, ne znam, da prave neki bespotrebni rat, mene to... Ja mislim da neće da me ovako takne, razumeš, ja... ću imati pristup Željku kad god hoću i mislim da će sve to, ne vidim nikakav problem više. Ja sam to u svojoj glavi razdvojio, ja imam svoj život, oni imaju svoj život, Željko je ta spona koja mora da bude jedina prava na dobitku u celoj ovoj priči i ne vidim uopšte bilo šta da stane na put tome. Stvarno ne vidim. Negde se malo možda plašim da će tu da bude raznih nekih stvari, ali eto, spreman sam. Mislim da nema šanse ništa da tu... Kako si se ti juče osjećao? To me jako zanima. Znaš šta? Prvo kad je Marija došla i rekla onako pred, maltene pred svima, otvorila vrata i rekla, evo sad možeš da dođeš, još je bila ta tenzija. Što kaže Mića, nemoj kao, znaš, kao, mani inat. Ja sam rekao, nema tu inata. I onda razmišljam, šta sad ponovo, da ne idem dok više da... Ali osjetim ja taj trenutak kad mogu da dejstvujem dobro, da ne može druga strana da mi nešto da zabrani. I Marija je ljudsko biće, ni ona ne znam šta. I ništa, onda sam ja samo došao i rekao, doću ja za 10 minuta, obukao sam se, mi ne bi bilo hladno. Osjećao sam se kao da dolazim po dete kući, ja negde s posla. Čak i ona njegova reakcija da nije teo prvo da izađe, hladno, hoće patike. Sve mi je bilo kao da se nikad nismo rastali. Nije mi bio, Miljana me poslije pita, jel porastu? Ja kažem, meni je isti, ništa specijalno. Znaš, ono kad imaš malo dete, kad budeš s njim pa i ne vidiš koliko raste, te kad ga vidi neko ko ga nije vidio mjesec dana pa kaže, ju, kako je porasto. Meni se ništa nije promenio. Ostao mi je taj lik koji sam video
kad sam bio tamo i bilo mi je super, kao da sam sa svojom Lenom, sećam se kad je bila u tom periodu, izašao u parkić, igrao se, kao da se nikada nismo razdvajali. Eto, takav mi je osjećaj. Nemam ništa, nisam ni gledao ko je tu sa strane i šta, mislim, video sam naravno, ali kao da smo bili sami, kao da, ne znam, kao da već to doživljavam mesecima unazad, ne znam. I kažem ti, tek danas mi je, tek danas kad Ivana došla i kad je sve to ponovila i kad je ponovo pušten klip i sve to, tek mi onda ta neka prava emocija izašla, znaš. Mislio sam, neću ni da zaplačem. I trudio sam da kažem sebi, što ima plaćen sad, to je lepa stvar, nije nešto što, za čim žalim i da, što ne mogu da dotaknem i da vidim tu, ali eto, izbilo to iz mene i gledam sad da to sve bude spontano. I mislim da će da bude. Neću ošte da opterećuje mozak da, sad, da će tu ponovo biti tenzija, da će tu ne znam šta da se deša, ne pa da mi napavim. Ja nadam se da će ovako da ostane, daj Bože. Neću da, ne bi volio da se od ovoga pravi novi skandal, da, da to traje, da traje mesecima. Da to, ta pomisao me užasao. Neka drugi prave skandale, neka drugi prave haose. Ako hoće, ja nisam baš za to. Mator sam. Dosta je to, već treba da se ozbiljno uozbiljim. U redu, Ivane. Drago mi je da smo se ispričali. A ja sam mislio da imam poziv. Ali dobro. Možda neki drugi put. Hvala, neki drvo. Neki drugi put. Hvala, drvo. Bravo, Ivane. Ćao, ćao, hvala. Ivane. Molim. Ivane. Molim. Imaš li novca? Aaaa, imam! Ja pono! Ja sam mislio da si ti neko zlo drvo, e. Samo si me jednom bio zvao i rekao, ovo drvo mene ne voli 100%. Imam novca. Drago mi je što se toliko raduješ. Ostavi pare u govornici. Joj. U govornicu? I kreni, izvini, u sandučetu. U sandučetu. I onda idem u govornicu. Kreni polako u govornicu. Hvala, drvo! Ove godine